osim na škole, nažalost, dalje nisam imala novca za školu. Da li imate radnog iskustva? Jeste radili negde do sada? Imam mnogo iskustva. Radila sam kod privatnika i mnogo mi je loše iskustvo. Sada se nadate da dođete do boljeg posla? Da. Da li ste za neki konkretno posao zainteresovani ovde? Šta vas je privuklo? Pa moram prvo na obuku. Pa kuvar, poslastičar, ženski frizer. Ja sam išla jednu godinu u hemijsko-tehnološku školu u Leskovcu. Odsek ženski frizer, ali otac ostao bez posla, a ja sam sa sela i nisam završila. Ja tražim posao, da sad sam radila u gradu u tekstilnoj industriji. Ali evo sad opet tražim posao, ali ću da nađem, nadam se. Završila sam prehrambeni tehničar u struci. I do sad nisam imao loše iskustva sa poslodavcima, zadovoljna sam i sve u redu, stvarno do sad je bilo sve, ali trenutno evo sad nemam posla i nadam se da ću vratiti.